Sada ćemo da proverimo kakva je situacija u Novom Sadu, kraj reke. Tokom nevremena veliku štetu pretrpeli su gotovo svi delovi Novog Sada na Ribarskom ostrovu, gde ljubitelji čamaca u toku sezone ostavljaju svoje plovila. Takođe su zabeležene velike posledice. Da li su ljubitelji nautike uspeli da saniraju štetu, proverava naša dežurna ekipa. Dunja, kakva je trenutno situacija? Da li je naneta šteta? Da li je naneta velika materijalna šteta? Vlasnici čamaca još uvek rade na saniranju štete koja je nastala usled nevremena u petak i subotu. Pojedina plovila u potpunosti su uništena, dok je drugima neophodne su zaista velike popravke, tako da ako sumiramo možemo da kažemo da su nastale zaista velike materijalne štete. Meteorolozi najavljuju da nas takve oluje očekuju u narednom periodu, zato ovoga jutra proveravamo na koji način vlasnici čamaca mogu zaštititi zapravo svoja plovila. Ovoga jutra naš današnji sagovornik je Bojan Kurjakov, ljubitelj nautike. Dobro jutro vam želim pre svega. Dobro jutro želim vam. Hajde da krenemo upravo toga kakva je situacija bila na Ribarcu, a kakva na ostalim lokacijama. Kolike su štete zapravo zabeležene? Ja sam u najavi pomenula da su velike materijalne štete, složit ćete se. Štete su velike zato što su pojedini čamci bili dosta loše usidreni, zapravo ne loše za neke redovna stanja, vetrova dobro, ali ovo su vrzine vetrova koje niko nije mogo da očekuje. Sam vetar nije kao vetar sporan i problematičan koliko proizvodi velike talase. Sam taj vetar koji zapravo dižu čamce u veliku visinu, čak ume da se desi da ih baci jakom velikom brzinom na obalu. Na kamenitu obalu, pričamo o otvorenom Dunavu, potez kamenja, recimo kod nas poznat u Novom Sadu, gde ima jako krupno kamenja koje samo po sebi pravi veliku štetu samim udarcima u plovilo. Da li u trup, korito, da li čak ima i prevrnutih čamaca, dosta motora izudaranih i tako dalje. Sve to se mnogo manje primeti i oseti u zatvorenom delu gde se mi sad nalazimo u Ribarskom ostrovu u Rukavcu, gde su mnogo manje brzine vetrova bile zapravo više zaštićeno područje je ovde nego na otvorenom Dunavu. Manja širina. Samim tim i ti čamci koji su usidreni i vezani za marine i za staze na kojima se sad nalazimo su daleko ozbiljnije spašeni i čak nema ni jednog, da kažemo, veće oštećenog čamca u Ribarcu. Na koji način vlasnici čamaca mogu zaštititi svoje plovilo ukoliko upravo dođe do takvih situacija? Pa, do takvih situacija možemo doći samo... Zaštititi se samo na način da se dobro usidre čamci i da se dobro vežu, da kažemo, dalje od obale, ako je to moguće. Sami splavovi i staze na kojima smo sada su vezani sa ozbiljnim tegovima i vezani su na nekoliko strana, severozapad, jugoistok i tako dalje, gde mi u suštini imamo dosta krutu stazu koja drži te čamce. Praktično to je to. Čamci koji su sami za sebe vezani, pametnije da su na obali, ako već dođe do ovakvog nekog nevremena, u stvari može se desiti čak i zbog nekih drva koje umeju da padnu, da napravi štetu, čak i ako nije u vodi čamac. A s druge strane, ako je već u vodi čamac, da je malo odvojeno od obale, ako je to moguće sa nekim ozbiljnim tegom. Da li postoji neka određena oprema ko može da se prekrije čamac prosto ukoliko dođe do grada da se ne uštiti motor? Pa neka oprema ne, ali to mogu da budu prekrivke lakše i teže. Zapravo ciradna platna su tu uglavnom, ali čamac kao čamac sam po sebi, pošto se ta platna na čamac naslone, ne znači baš puno. U zemljama u kojima su takve oluje česte, na koji način ljudi štite čamce? Uglavnom se to štiti u nekim zatvorenijim marinama, zapravo sa mnogo višljim zidovima, o ivičenim marinama. Zapravo marine su u, da kažemo, rupi. Ti zidovi budu po metar visoki, metar i po, gde u stvari vetar ne može ni da napravi talas i štiti praktično čamce od talasa. Sam talas je poguban za čamac, vetar nije. Dakle, da sumiramo, neophodan je teg, jel tako? Tako je, neophodno je teg ili sidro, jel? Ili ako ima šanse da se veže negde u neku marinu gde je zaštićeno i ozbiljnije, fiksirana marina za samu obalu i za dubinu, jel, kažemo, na drugu stranu. A pre svega da se nadamo da nas neće zadeći i tako nevreme. To sigurno, da. Da, najsigurnije je da se vodimo time da se čamci, ako već bude neko nevreme, ko može i izvadi iz vode. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Eto, dakle, poštovani gledalci, čuli smo savete na koji način vlasnici čamaca mogu zaštititi svoja plovila. Naš današnji sagovornik bio je Bojan Kurjakov, ljubitelj nautike, tako da verujem da će vam svi ovi saveti mnogo značiti. Toliko od nas za ovo jutro, a mi vam želimo prijetan ostatak dana.
Hvala naši Dunji. Hvala. Nadamo se da će biti prijatan, bez nevremena, a svakako vlasnici plovila evo, dobili su i korisne savjete kako da zaštite sunčance. Pa neka pripaze dodatno, naravno. Da. Potrebno je dodatno obezbeđenje, kao i za kola što gledamo gde ćemo da parkiramo, šta da radimo. Pa sad smo pametniji, valjda, kad nam se desilo ovako dva puta, sad razmišljamo da, o tim stvarima više nego što smo razmišljali možda pre nekih par nedelja. Sigurno da je tako.